Sponzor kanala je udruženje Na dva točka. Dragi ljubitelji skutera i poštovaoci kanala, dobrodošli. Sa mnom u društvu je Đorđe sa njegovim Peugeot Satelisom. Đorđe, dobrodošao, evo zvanično. Hvala Joco, Poštovanje. Kako si, Đorđe? Odlično, evo prvo da pozdravim sve tvoje gledalce i hvala ti što si me pozvao da učestvujem u tvojom kanalu. Pozdrav sve kolege sa druma, super druženje. Odlično, hvala tebi što si izdvojio vreme. Turbulentno vreme i za tebe i za motor i za neke buduće planove, ali hajdemo prvo da se fokusiramo na tvoju priču sa Peugeot Satelisom. Traže ljudi, kaže daj nešto starije, daj neki old-timer, mislim, uz dužno poštovanje mašini. Sad polako ulazi u tu sekciju old-timera. S obzirom da je on 2007. godina, znači ima lepih 18 godina. Pa punoletan je? Punoletan je, apsolutno je punoletan, ali dalje se jako fino drži. Ja sam baš zadovoljan sa ovim motorom i jako lepo izgleda. Dosta ljudi me pita kao koje godište, kada im kažem, oni misle da je mlađi, kao wow. Tako da, u suštini stvarno sam se zadovoljan s tim. Super se pokazao. Da li ti znaš koji si vlasnik po redu, kada si ga kupio i zašto baš Satelis? Da, evo ovako, ja sam ovaj motor našao na oglasu. On je uvežen iz Švajcarske i kupio sam ga u Paraćinu. Znači, kola prikolica, pravac Paraćin po njega. U Paraćinu sam ga kupio 2021. godine, znači ovo je 4. sezona da je kod mene. Prvi sam vlasnik u Srbiji, sad koliko je bilo u Švajcarskoj ne možemo znati. Pa vidiš, šta je u Srbiji, ostaje u Srbiji, tako je, prvi sam vlasnik ovde, tako da stvarno motor je bio odličan i ja sam to gledao da tako zadržim i uvek sam sređivao nešto, ubacivao tako malo menjao sijalice, punjar držao za telefon i svašta nešto još što je odlazilo sam menjao i stvarno sam zadovoljan. Znači, eto, kažem, 18 godina je motor star, ali se drži. Od kako je on kod sebe, šta si na njemu menjao, da li je bilo tu nekih prepravki, osim ono što si ti možda malo estetski radio na njemu, ali generalno, eto, za ove 4 godine, da li okvirno znaš koliko si kilometara prešao i na koji način si ga održavao? Da, evo ovako, što se tiče prepravki, nisam radio ništa sem onih regularnih stvari, znači, ajmo ovako, znači, motor sad na satu ima 28.800 km, a ja sam ga kupio sa nekih 16.000 km. Složit ćemo se, to nije neka velika kilometraža, ja sam znači prešao otprilike nekih 12.000 km za ovih 4 sezone, što je realno baš slabo, 12.000 je nečija jednogodišnja sezona. Tako da, opet kažem, od tih prepravki nekih ništa. Znači, ja sam gledao stvarno da bude sve fabrički, da zadržim što više taj njegov neki fabrički izgled i sve to. Od servisa regularno, znači na 10.000 se uradi, pardon, na 5.000 radimo mali servis. Što se tiče guma, promenio sam obe gume, Michelin City Grip 2, sa njima sam zadovoljan stvarno. Kočnice, to su bile pločice napred-nazad i u suštini to je to. Znači, bukvalno nikakvo drugo ulaganje sem onog standardnog servisa. Nikakvih iznenađenja nisi imao negde usput, da ti se nešto desilo, da je izdao ili tako nešto? Ne, stvarno ne, svakodnevno ga vozim. Imao sam i tih tura gde se vozi 250-300 km, da kažemo, u cugu i bez problema je motor to savladao, apsolutno nikakvih poteškoća, niti bilo čega. Tako da sam stvarno zadovoljan sa njim. Nije me nikad izdao, što bi rekli, na putu. Smatram da je to održavanje najbitnije. Ima dosta toga i do vozača, naravno nije samo, kažu, mašina u pitanju. Tako da za sad je stvarno sve ok. Reci nam neke njegove karakteristike, performanse, što se tiče njegove kubikaže, konjaže, nešto što bi ti izdvojio što se tiče veličine guma, kapaciteta rezervoara i tome slično. Ono što je prednosti motora, da on je 250 kubika, i ima 21 konjsku snagu. Po meni to je jedan sasvim korektan odnos jačine motora i broja konja. Motor je veoma agilan u smislu i kada startujem sa semafora, sa nule, pa i do neke krajnje brzine. On je limitiran na nekih 130 na sat. Mislim, ta vožnja meni nije nikad bila nešto zanimljiva tom brzinom. Znači, neka moja optimala je oko 100 na sat, do 110 po potrebi, može i više, ali to je sasvim ok. Što se tiče potrošnje rezervoara, potrošnja je više nego zadovoljan sam sa potrošnjom. 3 do 3,3 litra
se kreće. Da. Dobro, to je neki, ajde da kažem, manje više standard za te neke kubikaže između 200 i 300 kubika. Tako je, to je neki standard i ono što je super, ima rezervoar znači od 12 litara i kada sipam pun rezervoar pređem minimum 300 km, znači 300 km pređem uvek i preko toga još, ali čim je 300, rezervoar se pali ili ne i ja natočim opet pun rezervoar. Tako da se stvarno opet fino nauzam sa tim jednim rezervoarom, tih 300 km je sasvim dovoljno za ovaj skuter i za tu neku vožnju u jednom, da kažem, krugu, da se provozam u 300 km, mislim da je stvarno okej. Kako te služe Michelin City Grip dvojke? Michelin gume se meni generalno su dobro pokazale. Nisam nešto druge gume ni menjao, bile su na njemu te i ja sam ih zadržao, kažem. Opet sam kupio te 200, sam i sa prethodnim bio zadovoljan. Prethodne su samo bile stare. To su gume koje su došle na ovom motoru i dotim je bio tamo negde 2014. godina. Šara je bila super. Nisam proklizao nikad, nigde, hvala Bogu, ali prosto na moj osjećaj ja sam rešio da te gume promenim. Guma, mislim da je guma ono što nas spaja sa tlom i jedino što nam čuva glavu. I to je to. Tako da, što se tiče guma, kažem, stvarno sam zadovoljan. Po kiši nisam vozio, nešto pretarano uhvateno, možda neka manja kišica, tako da nemam neke, da kažem, iskustva po toj kišnoj vožnji. Ok, vozio sam kad padne kiša pa ostanu barice. Nisam opet imao problema, tako da za sad zadovoljan skoro sam. Evo sada gledamo ovu završenu obradu, to ćemo i da snimimo tu oko tih cajgera, oko plastika upravljača. Da. U nekom proteklom vremenu imao si prilike da vidiš mnogo nekih novih generacija skutera kao što je moj, kao što je nečiji drugi, pogotovo na vožnjama na kojima smo bili. Da. Da li ti primećuješ nedostatak, odnosno taj neki kvalitet koji više se ne prenosi iz tih godina na ove nove generacije? Evo ja već na oko vidim ovde kako je to estetski lepo, kako je to estetski kvalitetno, ako postoji ta reč. Mislim, vidi se da je kvalitetno. Jeste, vidi se da je kvalitetno. Recimo, sami dugmići na upravljaču, nijedan se nije izlizao, motor je star ponovno 18 godina, znači nijedan se dugmić nije izlizao, sve fino radi, što bi rekli, klikne svaki. I to je ono što mi je stvarno super. Čvrsto je kada god uradimo bilo šta, osjetimo taj klik, a to je meni jako bitno, recimo, baš se osjeti taj dodir i u vožnji ne moramo da gledamo, nego sve na osjećaj. Tako da što se tiče ovog kvaliteta, ovih starih motora, mislim da će se to teško ponoviti u neko skorije vreme, da se naprave kvalitetni motori. Ne samo kao skuteri, nego u smislu i većih motora i svega što je rađeno pre nekih 10, 15, 20 godina. No dobro, šta je, tu je. Idemo dalje. Tako moramo, ako hoćeš novo, moraš da kupiš to novo. Tako je, moraš da kupiš to što je. Da. Da li hoćeš, da li nećeš, to je stvar izbora. Izbor je tvoj. Kako se pokazala zaštita od vetra? On ima onako solidan vetrobran, pretpostavljam da je fabrički. Da, ovo je fabrički vetroban, nije diran, ništa nisam, kažem, dirao, htio sam da ostane baš što više fabrika. Ja sam prezadovoljan, s obzirom sam ja visok nekih 191, meni je ovaj vizir ekstra. Znači, nekada samo ako vozim malo brže, dovoljno malo samo spustim glavu ovako i komplet sam zaštićen. Ako vozim uspravno, tu negde u početku kacige mi se osjeća malo vetar, ali baš sam zaštićen. Komplet i noge i ruke i ja komplet kada vozim i kada je hladnije, recimo ujutru, nekada sam voziš na 5 stepeni ujutru, prosto sam zaštićen. Vetar, taj bar vetar me ne bije, iako je hladno ujutru, sa opremom sve ok, stvarno. Što se toga tiče, ja sam prezadovoljan sa ovim vizirom i ovom visinom. Moglo bi još malo da je više gore nekih par santimetara, ali uopšte mi nije neophodno. Ili bi vozač mogao biti malo niži. Ili bi vozač mogao biti malo niži. Tako je. Što se tiče komocije, opet one potkosne podnice koje dobro dođu da se čovek malo rastereti. Da, ja kada sam birao motor, tražio sam nešto što ima upravo potkosnice za noge, da mogu da se izvalim, što kažu, kao fotelje u vožnji i da uživam prosto u tome. Tako, gledajući oglase, sam ja slučajno naišao na Peugeot Satelis i pogledao i znači sve mi se svidelo kod ovog motora, apsolutno sve. Kada sam se tek seo i provozao, shvatio sam da je to. Za moju visinu, odličan motor. Znači, mogu da se ispružim, da mi noge odmaraju i u ovom položaju i u ovom. Nikad mi nije bilo ono da nešto utrnem, da mi je neugodno. Tako da, apsolutno udoban motor. Ipak je to Peugeot, Francuz. Dobro, okej. Sve ih je nešto... Kako kažu za Francuze, kažu. Ali nešto ih manjka u klasi maxi skutera u poslednje vreme. Šta se desilo sa njima? Jeste, izgleda da u tom slučaju
Šta se desilo sa tom proizvodnjom tih motora, zašto su stali, ne znam. Pratio sam na sajmovima koje su se održavali tipa u Kini i tako dalje. Ima modela koji su Peugeotovi motori, isto skuteri, Maxi skuteri, ali naše tržištu nema. Izgledaju savršeno, izgledaju baš lepo, ali prosto za naše tržište. Malo pre sam ti rekao, što se tiče retrovizora, Da. genijalni. Jesu onako malo veći, možda su i možda malo odudaraju od siluete, ali oni deluju fantastično. Retrovizori su stvarno dobri, znači jako se dobro vide, imaju čak i na oba retrovizora, imamo mrtvi ugao s obe strane i to mi mnogo znači u vožnji. Baš su komfortni, hvatam sve iza, znači bukvalno od ramena do bukvalno susedne trake, odnosno vidim uvek ceo spektar iza, znači baš mi hvata ceo kadar i odlični su retrovizori, to sam odmah primetio kad sam seo na ovaj motor i svaki sledeći koji sam probao, uvek kad sedem na moj i pogledam retrovizor kažem kako je ovo dobro. Da. Bar retrovizor. Da, realno. Jer danas sve pravi špic, ugao. Da. Vrati, daj mi lep retrovizor, baš me briga kakav je estetski, hoću da lepo vidim tvoj pored mene. Da bude funkcionalno, to je bitno, da bude baš funkcionalno, što u ovom slučaju stvarno je. Motor ima i malih tragova korišćenja. Jeste, motor ima tragova korišćenja. Ne nešto preterano, no šta se desilo, parkirao sam ga i on se oborio. Utonula je nožica i pao je na stranu. To je ono što je ostalo trag, bio je na nekom šljunku i baš mi je krivo zbog toga, ali može se reši, nisam htio da ga farbam još, vidjet ćemo, nije neka skupa popravka, ostaje sam se sad tako, pa vidjet ćemo. Dobro, što jes. Eto, nisi ni prvi, nažalost, ni poslednji koji je ostavio skuter na nožicu, odnosno na nogaru. Na nogaru, da. I desilo se to što se desilo. Sedište, deluje... Sedište je odlično. Da kažem, ludačko, takav podupirač za leđa. Ovo je kao fotelja, ja to kažem kao fotelja. Znači, kada se oslonim skroz pozadi, noge ispružim, znači tako se osjećam sigurnim da mi je problem kada sedem na neki drugi motor i koji nema ovako visoko ovo, znači kao da se ne osjećam dovoljno bezbedno, navikao sam da se uvalim ovako kao u fotelju, ispružim ruke i to je to, ja sam tu vladam sa motorom i to je moja komocija. Čim nemam to pozadi, malo mi je neobično, tako da stvarno ovaj oslonac je super i on dođe do pola leđa, tako da bukvalno majica ti se ne podiže, štiti ti leđa, sasvim je okej. Mana, što je visok zadnji deo, znači gde neko sedi i samim tim kada se vozimo, recimo supruga i ja, ona je iznad mene i nju bije više vetar. To je jedina mana. Što je na većini motora, pretpostavljam, ali ovde se osjeti. Možda to je mana kad je zime, a preko leta može i dobro čak i da dođe. Da, preko leta može dobro dođe da se rashladi. Kako podnosi vožnju u dvoje? Okej, sasvim korektno. Za tih 250 kubika on se sasvim fino ponaša. Kažem, i startan i sve, ne osjećam tu neku veliku razliku. Tako da, čak sam pozvao jednom prilikom drugara koji je čovjek preko 100 kila, malo jači. I kao on sjeda i šali se kao čuo da povuče nas dvojicu. Ja krenem na mami, on kaže, pa fino ovo ide. Ne sekiraj se, ima znači. Tako da nemoj da brineš, da. Odlično. Ajmo da pređemo na neke njegove mane. Šta bi ti naveo kao neku potencijalnu manu? Da li si pronašao nešto što smatraš da bi ti volao da bude bolje, što bi ti eventualno korigovao ili nešto na tu temu? Kao manu sad, posle ovoliko vožnje, rekao bih fali mu još snage, to je definitivno. Mislim da koji god motor vozili, nakon par godina, rekli bi da fali uvek snage. Pa da imamo i 1100 kubika, mislim da bi i posle 4 godine, 5 vožnje ili rekli da još malo ima bilo bi. To je vratno neki osjećaj. Mada generalno mu fali ta snaga u smislu, ako idemo autoputem nekih 120 na sat, pa da još malo obiđemo nešto i damo gaz do 140-50, bilo bi idealno da ima bar nekih 350-400 kubika, to je moja procena. Znači, to je bilo baš onako dobro, tako da to je možda neka mana njegova. Od ovih ostalih stvari, u suštini, kažem, stvarno sam zadovoljan sa svim, da ne bih imao nešto konkretno da navedem kao manu. Jasno. Dobro, fino, lepo rečeno. Pitanje je jedno interesantno. Ti si naveo udobno sedište, naveo si da ti treba snažniji skuter
opet obožavaš te podnice u kojima možeš i malo i da se opustiš i da se navališ. Da li su to neki kriterijumi po kojima ćeš ti birati neki budući skuter? Pa, verovatno da. Premda sam isto sad u nekom raskoraku. Menjao bih motor za ili jači skuter ili neki adventure motor. Tako da u raskoraku sam šta kupiti. Izaći iz ove zone komfora je jako teško. Jer ovako kada se vozimo na motoru kao što je skuter gdje nemamo menjač, gdje se zavalimo i uživamo prosto ono što kažu kruziramo, je stvarno nešto posebno, a opet i manualni menjač i motor sa manualnim menjačem ima svoju neku draž, sve je to stvar ukusa, tako da sam ja još tu negde u raskoraku šta bih radio, ali bukvalno bih ostavio sve ovako, možda čak još malo da je duži motor, da mogu noge još više da ispružim i više kubika. To je to. Sad ću da bacim bubu, nešto mi miriše na nešto tipa ovog. Na nešto tipa, moguće, sve moguće. Dobro, idemo dalje. Kada si rekao elektronika, recimo, to je bilo problema, nalazio sam na forumima gdje ljudi su se žalili nisu mogli da nađu dijagnostiku za ovaj motor. Ja sam imao sreću da nađem majstora koji ima dijagnostiku, koji radi ove motore i koji je između ostalog posjedao ovakav isti motor nov. I ovim putem bih pozdravio Darka. Darko je moj majstor koji mi održava motor, radi sve motore, ali kažem, ima elektroniku za njega, sve što mi je trebalo, on mi je rešio, on mi održava motor, tako da... Darko odakle? Darko je iz... pripada Mali Mokri Lug. Darko radi servis i skutera i velikih motora, tako da pozdrav za njega ovom prilikom, Darko. Divno, Darko, super posao, hvala ti. Kada smo već kod majstora i kod dijagnostike, da li znaš kakva je situacija sa bilo kakvim rezervnim delovima u slučaju da nešto ode, što ne može da se zameni sa nekim univerzalnim? Da, evo ovako, baš sam na jednom od naših skupova druženja upoznao kolegu koji vozi isti model kao moj. Dule. Da, tako je. Dule, pozdrav. Dule Lefkada. Da, Dule Lefkada. Dule je pitao baš za neke delove, kao kako se snalaziš i tako dalje. Našao sam na kupujem, prodajem i na oglasima par modela koji su rastureni i ako treba nešto može da se uzme. Ja generalno nisam imao problema sa nabavkom modela jer su to modeli što se tiče malog servisa univerzalni, to je Piaggio mašina u njemu, tako da što se tiče nekih osnovnih tih delova, sasvim ok. Sada kažem, ako je pukla neka plastika ili nešto, kažem, nalazio sam na oglasima modele koji su u delovima i za prodaju, tako da za sad još uvijek ima se naći. Ima naći. Ima da se, može se naći prosto, tako da to je to. Odlično, ovim putem i sve trenutne eventualne vlasnike Peugeotovih skutera zamolio bih da u komentaru napišu bilo šta što znaju što se tiče rezervnih delova, plastike, kakva su njihova iskustva, gde mogu da se nađu, jer pretpostavljam da bi svakim budućim potencijalnim kupcima ovakvih skutera značilo da za skuter koji je punoletan ipak mogu da se nađu delovi kod nas. Mogu, još uvijek mogu. Da ne idu u Francusku. Da ne idu u Francusku, tako je. Taj motor traži vlasnika, je li tako? Je li to zvanično? Taj motor traži vlasnika, da. Motor sam okačio na oglas Teška srca. Tako da, okačio sam na oglas i rekao sam ok, ako ga prodam, ako ne ostaje, ne gubim ništa, apsolutno. Teško mi je ono kao slobodno njega, stvarno me lepo služio sa sve ovo vrijeme što je kod mene, tako da vidjet ćemo kako bude, bit će. Fino. Đorđe, mnogo ti hvala. Mi ćemo malo da se zamenimo, da se provozamo, da vidimo kakvi su utisci. Ti ćeš provozati moju mašinu, ja ću provozati tvoju, pa da se malo ispričamo i na drumu, jer može? Može, naravno. Mnogo ti hvala. Hvala i tebi. Ajmo. Idemo. Hvala. Bravo, majstor. Ljudi, pre nego što krenem, ono što hoću da skrenem pažnju, sve ove kvalitetne, sve ove plastike su tako dobro urađene, to je stvarno kvalitetno. Ono o čemu smo malo pričali da su na oko kvalitetne, one su i na dodir kvalitetne. I još jedna stvar, ono što sam rekao, odnosno pitao Đoleta,
Ovde ne postoje tragovi korozije. Ljudi, vidite ovo. Nema naranđastog nigde. Moji Zontes, recimo ona Sinišina Yamaha X-Mac, koji su relativno mladi motori, odnosno skuteri, imaju korozije tu koliko hoćete. Ovde nema. Nema. Kakva je ovo legura onda? Amblem, pogledajte, nigde da se nešto iščupa, da se tu nešto ogrebe. To je ono o čemu smo pričali, što su ovi stariji motori jednostavno takvi, tako su rađeni. Udobno. Aha, ja sam ga ovamo, a on treba ovako. Eto, dobro. Kako lepo svetli. Super. Pogledajte vi šta je uradio Francuz. Temperatura, ovo je spoljašnja temperatura. Ovo nema spoljašnju temperaturu. Pogledajte, 32 stepena. Svaka čast. Ajmo. Divno, ovdje trenutno čujemo izduv. Ajmo, idemo dalje. Ovo deluje obećavajuće. Kako fino prede ovaj motor. Aha, dobro, to se čuje pločica. Sad sam pričao sa Đoletom. Kaže, pločica i pored toga što je nova, ona škripi. Ovde možemo, nije visoko. Može. Dobro, ne moram da sviram. Mogu da kočem i da me ljudi čuju. To, brate, bravo. Neću da diram retrovizore, super se vidi. Evo ga, iza nas je Đorđe sa fluo jaknom. Odlično. Odlično. Hajmo. Kako mirno, lepo radi ovaj agregat. Ovo je neverovatno, bez trunke vibracija. Kao da je na struju. Idemo ovamo, zato što je trenutno parada u gradu. Pola onih stvari je zatvoreno. Ovaj agregat mnogo mekše radi. Ludilo. Ovo staro 18 godina. Ma nemoj me lagati. Nemoj me lagati. Čak i migavac se čuje. Daje onaj signal bip, bip, bip. Znači ne crkće, daje bipćujući signal. Bravo. Šta je Peugeot napravio? Svaka čast. Evo, ma ne moram više da se vozim. Ovo je tako pitak agregat. Usudit ću se da kažem da ovaj agregat radi i mekše nego agregat Yamaha X-Max. Ruku na srce, najozbiljnije. Nigde vibracija, ni na nogostupima, ni na ručicama. Prosto neverovatno. Fino, okej, koči, treba malo da uhvati ono što je Đorđe takođe naveo, treba malo da uhvati, ali to nije ništa strašno, svaki model ima drugačiji hvat. Okej, novi malo je više formalno ovdje, malo mi više stoje ruke. Aha, što se tiče nogu, sedišta, može. Ekstra, udobnost, sedište, baš Da. Kazaljke super pregledne. Ima draž, taj Cajger. I pogotovo što taj Cajger ima malo godina, dakle nisu oni poludigitalni Cajgeri, ovo je čista mehanika od Cajgera. Što se tiče prostora za noge, on je sasvim što se lepo vozi. Pa da me je neko platio da ovako pričamo o motoru, ne bi ovako sa užitkom. Lagano, mekano, upravljivo.
Prosto ću od ove recenzije da napravim gulaš, jer svaki put kad hoću da kažem nešto, desi se nešto novo što je jako lepo. Ciklistika je, nekako mi je bolja ovom, jer jeste, ajde iskreno. Neću da hvalim Zontes. Ovaj konjić ima nekako je lakši. Da, mnogo lagano su lagan, ono što stvarno volim kod njega. Jedina mana koju se volio da kažem, jeste taj amortizer zadnji. U smislu, osjeti se malo, znaš, sad na tvoj, shvatim da je on malo tvrđi kao, znaš, amortizer na ovom modelu. Možda treba malo se našteluje ili da se, ne znam, možda je neki otišao. Znači, hoćeš da kažeš da je ovdje malo tvrđe? Da, bar moje neko mišljenje, nisam sjeo na mešu sedišta. Jasno, ajde vidjet ćemo usput. Retrovizori su bombona, stvarno veliko, lepo, pregledno. Mislim da bi bilo još malo preglednije kada bi ja njega pomakao malo, ali neću. On je trenutno naštelovan po meri njegovog vlasnika, neću to da diram. Jer ja znam koliko ja ne volim kada vidim svoj retrovizor na mestu gde ne treba da bude. Možemo i žutom, zato što je vreme kada možemo da se vozimo žutom. Opet je i ovaj vetrobran taman je tu gde treba, ne smeta. Odličan je. Ima finu zaštitu od vetra. Đorđe se malo više navikava na moj skuter, možda zato i malo više okleva. Ja sam se srodio prosto sa ovim Satelisom. Da, što se tiče samog položaja upravljača, on je možda za nijansu malo niži nego na mom modelu, ali daleko od toga da je to nešto nisko, recimo kao kod jedne Force, Honda Force 350. A evo, kada pričamo o nekoj visini, ja sa svojih 182 cm sa punim stopalima se oslanjam na ulicu, što je i okej, pruža mi određenu sigurnost. Ali opet, i što se tiče same komocije, ona je za moju visinu super. I ima tu fino prostora. Dakle, za moju visinu od 182, pa čak i za 185, verujem da može da pruži odličnu komociju. Sad, Đorđe je tu negde, koliko si visok? 191, 2. Sada shvatam da njemu malo fali da se malo opruži, možda eventualno kao i ovde, ili eventualno malo više kao kod nekog vođa SR4 ili BMW C400 GT. Ajmo. O, lepo on povlači. Oho, izbaci me ovo sedište. Sad, ajmo da vidimo o čemu se radi, nećemo da izlazimo mnogo na autoput, čisto da vidimo kakva je situacija. Da, mene trenutno malo onako bije, ali to nije ništa strašno. Evo nas tu na 7500 obrtaja. I reći ću da je, pa da, ima Đorđe pravo, da je ta neka kruzirajuća brzina tu negde super, evo 110. Na ovih 110 recimo, ja mislim da je to i da ne bi baš trebalo forsirati ovog Satelisa preko toga. A kada bi to uradili onako malo brže, jeste, ne prijemu, počinje malo već i da bude glasniji, ali ono što se meni dopada kod ovog motora je taj agregat koji ne vibrira, koji ne bruji, koji ne viče. 18 godina star agregat da se ovako čuje je prosto za svaku pohvalu. Bravo! Ovdje ćemo usporiti, nema potrebe da brzamo. Kako se lepo vide ovi retrovizori i sve ono što je pozadi, svaka čast. Kako fino skreće. Evo, za ovo kratko vreme koje sam proveo na ovom Peugeotu, prosto opet moram da kažem da je, nisam očekivao
ovako prijetnu vožnju i ovako mekan agregat i ovako lepu upravljivost. Za nešto što je mlado 18 godina. Pa dobro, može i u papučama da se vozi, mislim da je i to skroz fer i korektno. Ovih 21 konj koji ima ovaj Peugeot sasvim je dovoljno za grad. Sasvim je dovoljno. Sasvim je dovoljno za grad. Imam osjećaj da ovaj malo zadnji točak dole kao da nešto kada se pređe preko neke određene rupe. Da, nešto kao da tu lupne. Pitat ćemo Đoleta šta je to. A možda se nešto tu i u gepeku čuje. Ajmo da vidimo. Đole, kada pređem preko neke kao neravnine, nešto se čuje kao klak. I šta je to? Pretpostavljam da je amortizer. Amortizer? Pretpostavljam, to ću morati da ispitam. I ja to isto čujem kada pređem preko neravnine. Aha. To ću morati baš da ispitam šta je. Mislim, to ne kvari neku njegovu udobnost i fleksibilnost, ali ima samo taj neki zvuk. Kao da udari od nešto. Jeste, kao da je toliko nizak da zakači nešto. Ne bi trebalo, nešto je tu, ali moram da kontrolišem šta je, baš mi interesuje. Kako si rekao, Darko, je li tako, majstor? Ništa, kod majstora Darko. Bravo. Ajde, ja ću opet ovako da ustanem. Da, lagano, baš se lagano diže na štender. Bravo. I ručice, pogledaj ti to. Ovo je fabrička što je. Zato piše Peugeot, viš kada svaki dođe. Pogledaj, vidi, pogledaj ti to. Ugravirano Peugeot. Ludilo, taman do vetrobrana. Vidite ljudi, stvarno ja sam baš iznenađen, opet ću da kažem, modelom. Ide jako lepo. Ako znamo da je ovo 18 godina staro, evo sad ću da stavim ruku na srce da je jedini agregat sa kojim bih mogao da poredim ovaj ovde, agregat koji je u njemu, bio to Piaggio, bio to Peugeot, ajde sad po strani, je eventualno Hondin agregat na jednom od njihovih modela. Po načinu na koji radi, na koji vibrira i po toj nekoj njihovoj mekoći. To je to, 21 konja. Odlično. Reci mi tvoje utiske na Zontesu po tvojoj veličini i visini. Odlično, ima mjesta baš dosta. Super je i baš onako kruzer, dugačak je i lepo se vozi. Kažem, ima drugačije taj malo zavijanje, kreće ranije nego na ovom. Jeste te vidio u jednom momentu kako si bio sudanje krenuo si pa si a te malo pa si onda opet krenuo, jer je prosto drugačija ta što kažeš ciklistika, ali je super. Suštini ovaj motor tvoj je baš onako, za sad što sam ga povozao, ovo je sasvim okej, ne vidim neku... Što se tiče lakoće upravljanja, Satelis ili 350? Pa možda Satelis zato što sam navikao na njega. Aha. Možda zato što je eto, moj motor, što kažu, svaki dan ga voziš, pa možda sam i navikao na njega. Ali mislim da je sam po sebi kao motor možda malo lakše ovaj Satelis. Po kilaži. I onda je malo kao upravljiviji. Đorđe, mnogo ti hvala što si bio gost kanala, što si sa gledalcima podelio pre svega svoje vreme, svoj skuter i sve ono što si ti doživeo sa ovim motorom. Ja ti želim svu sreću da on u nekom narednom periodu nađe svog vlasnika, a o tome šta ćeš kupiti vidjet ćemo ili na YouTube kanalu ili na Facebook stranici Samo skuteri. Čuće se. Hvala tebi na pozivu. Mnogo ti hvala. Ajde srećen put, pa vidimo se 28. septembra, da će Bog. Tako je. Idemo. Vidimo se. Toliko o tome što se tiče ovog videa, kako su vaše iskustva sa Satelisom, šta imate da kažete povodom ovog modela ukoliko ste vlasnik. Pišite u komentarima da vidimo šta, kako i gde, a do nekog našeg narednog susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Ćao, ćao.